tako da pustiću Milku da se kratko obrati i da odmah prijeđem na pitanje ukoliko neko ima nekako i bilo. Kao prije svega da su vas pogledali, da vam se zahvalim što ste došli. Kenzi iz Krajka, kako je si da to je bude kratno preko istina. Nema ovaj toliko nekog bunila i gdje izraze neke stvari u Jadranu su smisli. Ja svoj čita život sam proveo, taj košarkaški život sam proveo, kako kažem, predstavljajući stacije u Bosni i Hercegovini, kao najveću reprezentaciju svijetu, na me uvijek je da. Bio sam za reprezentaciju, igram već 13 godina. Nikad u životu nisam napravio neki ekscesi, jer sam nekada provocirao, jer sam izrazio javnost sa izučenjem. Uvijek se predstavio da je ona koja se služuje najbolje svijetu. Tako ne bi stvarno želio da se, pojavi neka kriva slika na njim stvarima, tako bi sam mogli vas sve što vam nije jasno i sve što vas interesuje. Vjerujte mi, ja ću vam reći istinu. Ja ću vam govoriti. Da možemo odmah na kakrem kako je počeo taj incident? Predstavi se, znači pojedini kolege, da se predstavi Bimo i Buk o pitanju, da će dobro kupa na svako pitanje, takav dogovor mora palo se. Može da se interesuje. Na kraju sveti Pudar je agencija Fitek. Na kraju sam da kažem, ti si ugodno da ti već rekao, ukratko za taj incident, pa evo, sigurno da sve kolege najviše interesuje. Dakle, tvoja strana, šta se zaista tu desilo i da vam prepričaš. Jer snimak imam autonski, naravno nema. Pa ne, nije bilo ovaj... Ja želim nikoga sada da ja tu da kažem da neko krivi, znaš, da nekoga tu da kažem, da neko mora da pita, da bira ko je tu pravo. Ja sam rekao, znači, neću stranu neko nastavim da kaže, evo mislim da pravo, šta je bilo s istom tu. Ja ću vam objasniti sa profesionalne strane. Znači, igram utakmice, to je 38 godina. Ostale su 2 minute do kraja i ugao sam razlike. Imamo veliki neki 7-8 napada koji možemo skinuti taj rezultat. Da se slažem. U košarci za minute, sva šta će? Šta se može napraviti? I u tom momentu, na iskustvu, kako bi ja sa 18 godina prije iskustvu, i sva da se ne znam ja, da dešavao i sa mnom, ne znam ja, prvo čekam neke stvari da ne naučiš. Ovo je ipak seniorska košarka i čovjek kad dođe u seniorsku košarku mora da ima drugačiji pogled. Na košarku, čim? Ja pokušam da stvijem sve te neke strasti, jer ostalo je 2 minuta, možemo da pogledimo kako su. Sada kada sam vruće glave, normalno da je vruće glave, mi dame još 10 kreni, da li dame ljudi naviraju, želimo pogledi, ja to ne biti da pogleda da imamo. U tom momentu ja prazim, žena mi ono govorim, sve ok, majstori, super, samo se smiri, imamo do kraja 40 sekundi, minutu, 20, to je više neko vrijeme, nešto, nešto. I on kaže, to nekom zaradu, to je sve opet to utakmice, to je tako, sva što se dešava, sva kada se moja svašta da kaže. Naime, to ne urada sve reakcije postoji. Ali, sad zamislite kad vrena reprezentacije postoje na sekundi, koji je 13 godina u reprezentaciji, najmlađi igrač reprezentacije, dolazi meni i kažem, ako svi mi pričam. Ali ja to razumijem. Ja vjerujem da sada je to što se desi, da kažem, ono se na mene krenuo po srku. I sad ja nešto htio da gledam, nisam stvarno da sam, samo više sam ga spoznao, da nisam nešto ja želim da nastavim da imam učetnicu, ali je prosto nemoguće da se nastavim da imam učetnicu tako da imam eksilenta. Znači, je prosto nemoguće. Meni je stvarno žao što sam ja prejavljala tako. Prvo, ne može tu da se stavi, kako da gažem, kaj ja priznajem, ja sam ti u tim stvarno. Ja imam odgovornost, život nikad nisam prežao. Ali mora se krenuti, znači, ono, od korijena.
Šta kaže savez? Nije posložio instalaciju koju treba da posloži. Trenerski stav nije odradio svoj posao kako treba da radi. Ja kao najstariji igrač, znači kao kapiten, ogromne su razlike među godinom među mene i ovih mlađih igrača. Ako nemam podršku u šarkaškom savjetu i trenerskog stavu, šta ja mogu raditi da igrač respektuje odluku bilo koju? Imate neka naravno emocija. Ja sam što da je na mene koji je. Sjedio sam tamo u Čošku, bio je Branko Mršić, Aris Mezinović, Jasen Mišić. Vi svi znate koliko sam ja čekao da u reprezentaciji bilo šta uradio. 5 godina. Ja sam poštovao. Meni su Zabranovića, koji mi je recimo nije bio dobro igra. Draška Bronanović je u Švedskoj, nisam slušao minute. Što hoću da kažem, ja opravdavam se. Jednostavno ne želim da se pojavi nešto u medijima što nije našo. Pričam. Da sam ja malo na musu, nešto napadao u slučnosti i laž. Može biti da čitao i ti. To je više da ne radim, mislim, nema tako neki stvari se pravi. Sad svi razmišljim, ja da će više tražiti u žiti da se ostaje reprezentacije nikad. Ja sam išao za ovu reprezentaciju, niko tu nije htio nikad. Sjećam sutakce protiv Italije, i ulazi meni, ne znam znate, kada je vraćao gdje račići betone. Imamo komunikaciju, to je u Gruziji. Kaže, meni on velik odmoći, kaže, ti ga još za kvalifikaciju za reprezentaciju. Još. A tad sam već popisao odlučio za UNB. Ni Barijan, ni Galina, niko ne je. A sam ja uvijek bio. Uvijek. Desi se prošle godine, doživio sam slučni brak. Ja ne dođem u reprezentaciju. I mene gospođa pita tamo u medijama da li možete nam objasniti da je lakše zato što ste sada došli u Phoenix. Ja kažem da, mnogo mi je lakše, došao sam ranije, tako da djeca mogu da idu u školu i ja sam se, da se ja nekako nagradio. Sljedeći dan, zove me ovaj gospodin ovdje i kaže, je li moguće sve ovo rekao? Ja kažem, ja sam ne moguće da mi ne radim nas politimo Google Translate, jer bi tačno neke stvari prijeli. Oni prevedu da ja nisam htio da dođem u reprezentaciju, zato što sam htio da idem na New Kings. To je bio jedan jedini klub koji je meni htio da potpiše. Nakon problema koji sam imao. I koji mi je rekao, mislim da najpametnije da ti prođeš na vrijeme, jer ti mi govorimo prosjeti. Ako ne to Bog nešto desi.